Sine moj, obrati pažnju na moju mudrost. Pomno saslušaju šta sam proniknuo, da sačuvaš promišljenost, a rečima da iskazuješ znanje. Jer susana preljubnice kaplje med, a nepce joj je od ulja glađe, ali na kraju je gorka kao čemer, oštra kao mač dvosekli. Noge joj silaze u smrt, koraci joj vode pravo u šeol. Ona ne misli o putu života, staze su joj krive, a ona i ne zna. Zato me poslušajte, sinovi, ne odstupajte od ovog što vam govorim. Držite se staze daleko od nje, ne prilazite vratima njene kuće, da svoj ugled ne date drugima i svoje godine okrutnima, da se vašeg blaga ne domognu tuđinci i plod vašeg truda u tuđu kuću ne ode. Na kraju svog života bolno ćete jecati, kada vam se telo i mišići istroše. Kazaćete, kako sam mrzeo stegu, kako mi je srce preziralo prekor. Nisam se pokoravao svojim učiteljima, ni slušao one koji su me učili. Zamalo se posve u propastih pred celom zajednicom. Pij vodu iz svoje čatrne, vodu tekuću iz svog studenca. Zar da ti se vrela izlivaju i da tvoji potoci teku ulicama? Neka budu samo tvoji, ne deli ih sa tuđincima. Neka ti izvor bude blagosloven. Uživaj sa ženom svoje mladosti, ljubkom srnom, milom košutom. Neka te njene dojke uvek zanose, neka te njena ljubav uvek opija. Zašto da te opija preljubnica, sine moj? Zašto da grliš grudi tuđe žene? Jer Gospod vidi šta čovek čini i pomno posmatra sve njegove postupke. Opako ga hvataju njegova zlodela, uzice njegovog greha čvrsto ga sapinju. Poginuće, jer nema stege, golemo bezumlje vodi ga na stran puticu.